Drugoplasirana takmičarka Zadruge 6 molila pobednika Zadruge 5 da je vodi kod Hođe. Pobednik Zadruge 5 Dejan Dragojević često proziva Anu Ćurčić, koja mu ne ostaje dužna, a nikome nije jasan njihov sukob i otkad datira. Kako saznajemo, njih dvoje su imali kontakt pre Aninog ulaska u zadrugu, kada je ona zvala Dragojevića i molila ga da je odvede kod Hođe, kako bi razdvojila Anđelu Đuričić i Zvezdana Slavnića. Tada su se njih dvoje zamerili jedno drugom, jer je Dejan odbio da pomogne Ani i poručio joj da ga ne smara i da ga ne zanimaju njeni ljubavni jadi. Ana je bila očajna kada su Zvezdan i Anđela počeli da se muvaju, pa je na sve načine pokušavala da ih razvoji. Poznato je da je zvala za drugare koji su međuvremeno ulazili i molila ih da prenesu Zvezdanu poruku od nje. A onda je u nekom momentu, malo pre nego što će ona ući, nabavila broj od Dejana Dragojevića i nazvala ga. On je bio u šoku i pitao je kako može da joj pomogne. Da bi mu ona rekla kako je čula da je išao kod Hođe i da taj čovjek čuda pravi, te da odvede i nju. Kako bi joj napravio rituale da razdvoji Zvezdana od Anđele, priča izvor pa dodaje. Dejan joj je objasnio da nije išao kod Hođe po rituale i da ga to ne zanima, ali je ona nastavila da ga zove i da mu piše. On je u jednom momentu njoj grubo poručio da ga ne zanimaju njeni ljubavni jadi i da ga ostavi na miru. Od tada datira njihov sukob. Tada su se oni žestoko posvađali, pa je Ana kada je ušla u zadrugu počela da proziva Dejana. A nikada nikome nije rekla šta je od njega tražila, dodaje izvor koji je upućen u situaciju. Kuma Milena je znala za taj Anin plan i kada je čula da je ona već zvala Dejana, bila je u šoku. Tajno Dana ne zna, nazvala je Dekija i zamolila ga da ne spaja sa Hođom, a on je rekao da je već odbio. Ali mu je Kačavinda naglasila da Ana neće odustati, te da će ga smarati da nikako ne pristane. Tako je i bilo, ona je bila uporna, pa je Dejan na kraju bio baš grub i skinuo je sa grbače, završava izvor.